Pevač narodne muzike i takmičar reality Elita 8 Lepi Mić ovih dana je bio kao muva bez glave, pa je na sve strane jurio kako bi završio obaveze do početka nove sezone. Tako je u frci i trci pretrčao ulicu i to van pešačkog prelaza, zbog čega ga je morao da plati kaznu. Kako pišu mediji, kada je pretrčao ulicu, sačekao ga je policajac koji mu je tražio lične dokumenta i pitao ga da li je svestan koji je prekršaj napravio. Miće se pravdao da ne zna gde mu je glava i da jako žuri, ali to službeno lice nije zanimalo. Policajac mu je napisao kaznu i rekao mu da u roku od 8 dana plati 5000 dinara. Lepi Mića mu je govorio da će da vodi računa i da nije samo tako jurio, već da se uverio da nema ni jednog automobila kada je prelazio ulicu, ali ništa nije vredelo. Na kraju je zvao nekog telefonom i psovao sočno, ali se nije opametio jer je nakon što se pozdravio sa policajcem i uzeo priznanicu kako bi platio kaznu, opet prešao van pešačkog i time opet prekršio zakon. Dobro, čovjek je dugo u realitiju, možda je zaboravio da pešački prelazi postoje, piše Star.